Dobro, ti nikad nije došlo da okreneš taj ključ? Ne. A šta je s druge strane tu bilo, si znala? Ne. Za mene to nikad nije bio jedan stan. Mi smo znali da smo mi za njih nepoznana porodica. Ja nisam sigurna da li su oni nas špionirali i to posle prijavljivali. Ali tu ste mogli da im čujete glasove? Da. I da nikad nisi razmišljala da mađarski komunizam završiti? Ne. Ti ne znaš kako rad počne. Posebno građanski rad. Dok ne počne. Ja pripadam onima koji misle da ovoj zemlji treba živjeti po svaku cenu. Zemlja, mira i demokratije. Da sam znao bolje istinu, na sat uradi mu se sve revolucije ne raspove. Eto ti je diktatura iznova. To je ono čemu se treba suprostiti. Ova zemlja nije normalna. Da, jer ovoj zemlji se ne može živjeti, ali... Neko mora da menja, mora menja neke svoje generacije. Ovo, ja ne mogu. Tvoje opredeljenje, neko će morati.